Već tri nedelje u Ivanjici se skupljaju potpisi podrške da se reka Moravica očisti od fekalnog otpada i kanalizacionih cevi, koje su sprovedene tako da idu direktno u istu. Projektom bi trebalo da bude obuhvaćeno i da priobalja reka budu čista. Predsednik Ivanjičke skupštine Aleksandar Tripković ističe da je Ivanjica proglašena za vazdušnu banju, ali da je ovo prvi pokušaj izrade projekta koji je ekološki i da su građani samo ti koji su dali vetar u leđa ovoj inicijativi. Za sada je prikupljeno preko 1000 potpisa, a kako i sam Tripković dodaje, pravo iznenađenje bi bilo da odbornici lokalnog parlamenta ne podrže glas građana i same inicijative. Što je bilo prioriteta, bilo je. Ovo je sad prioritet, prioritet. Iskoristit ću maksimalno svoj i položaj kao funkcionera i uticaj za ovakvu inicijativu da prođe u ovoj 2020. da se isfinansira ovaj projekat za kanalizacioni cevovod. Evo, pogledajte ovde šetalište. Ovo je fekalna kanalizacija, ako može kamera da uhvati. Preko puta fekalna kanalizacija. A pogledajte ovde vlada Republike Srbije koliko je novca uložila za ovu prelepu obalu utvrde i ovo šetalište. I sada bukvalno šetate preko fekalne kanalizacije. Ovaj projekat je preko potreban Ivanjičkoj opštini, jer se podsećamo velika sredstva iz Evropske unije upravo izdvajaju za čiste reke. Ovo bi mogao da bude samo početak uređenja vazdušne banje Ivanjice u pravom smislu te reči.